U predškolskoj ustanovi Pčelica u Negutinu zamenjena je stolarija po projektu koji sufinansira kabinet ministra bez portfelja zadužen za demografiju i populacionu politiku. U 2020. godini opštini Negutin je opredeljeno 7.044.645 dinara za projekat programa podrške sprovođenja mera populacione politike. Projekat podrazumeva zamenu stolarije na prvoj zgradi predškolske ustanove Pčelica, edukaciju iz oblasti populacione politike kao i usklađivanje rada i roditeljstva, a učešće lokalne samouprave iznosi 1.243.172 dinara. Za ove tri godine, znači preko tih projekata, znači vrtić je obnovljen u iznosu od 32 miliona dinara. Ove godine, znači radovi su u vrednosti od blizu 9 miliona, 8 miliona 893 hiljade sa PDV-om. 85% je preko resornog ministarstva, 15% je učešće lokalne samouprave. Ono što mogu da kažem, sve ovo će naravno povećati i poboljšati pre svega prvo kvalitet boravka naših najmlađih sugrađana. Ono drugo što je sada još bitno, možemo reći da će sigurno biti i veća ušteda toplotne energije, pre svega zato što su prozori i ta stolarija dosta bili dotrajali i jednostavno tu se gubilo velika količina toplote. Ono što je isto još bitno, u narednom periodu imamo još dve, da kažem, stvari koje bi trebalo sanirati i kompletirati onda, nadamo se, znači ceo vrtić. To su još, znači, zamena toaleta u novim delu zgrade i imamo još, znači, rešenje trajno za snabdevanje toplotnom energijom, to jest da više ne bude preko kotla koji je ovde isto stavljen još, znači, otprilike kada je zgrada, znači, otvorena, znači 50 godina, i da se sa mazuta pređe na neko daljinsko grejanje gde će, znači, vrtić dobijati samo toplotu, a ne više i ovo zagađenje koje trenutno, naravno, se javljaju u samim objektima gde borave najmlađi. Cilj realizacije svih projekata u vrtiću Pčelice jeste poboljšanje uslova boravka dece u ovim objektima, kao i podizanje kvaliteta pruženih usluga, istakla je direktorka predškolske ustanove Pčelica Radmila Mađarević. Ova stolarija, koja je stara 50 i nešto godina, je bila pre svega nebezbedna za decu, a osim toga, realizacijom ovog projekta uticalo se i na energetsku efikasnost, kako ove, tako i te prethodne zgrade. Stolarija je aluminijumska, kao što ste imali prilike da vidite, izuzetno je kvalitetno urađena, tako da mi za sada imamo samo reči hvale s obzirom na to da već sada osjećamo dobrobit, kažem, zamene stolarije, dobro bi za decu pre svega, a osim toga, naravno, i za sve zaposlene u ustanovi. Takođe, mogu da naglasim, kao što reče i predsednik, da smo izuzetno imali dobru saradnju sa nadležnim ministarstvom, ali isto tako i mi na lokalu. Dakle, naša predškolska ustanova, koja je uvek u svakom trenutku imala projekat, lokalna samouprava aplicirala sa projektom i zaista sreća da tri godine zaredom dobijemo realizaciju ovako važnih investicionih projekata. Iz fonda 2018. i 2019. godine završeni su radovi na zameni dela krova i oluka na drugoj zgradi vrtića, u kojoj se između ostalih nalaze jaslice kao i stolarija na istoj zgradi, koja nije menjana od izgradnje ove ustanove skoro 4 decenije.